Ja nisam gimovni, niti sam bijela s tobom. Ja pričam, a ne pričam da se borim za tebe, ti si kao borim za mene i radiš takve stvari. A ti isto pričaš da mene voliš. Pa volim te, ali neću budem s tobom, jer to problem neki. To problem neki, šta? Jer to problem neki. Gledaoci koji 24 sata dnevno prate dešavanje u zadruzi, prate sve vas, odlučili su da ove nedelje u izolaciju pošalju Zoricu. Zorice, ti si druga nominovana za drugarka. Linije za glasanje su otvorene od ovog trenutka. Vi birate Janjuš ili Zorica, a ja vam naredno viđenje zakazujem za nedelju kada ćemo saznati ko napušta zadrugu. Dragi zadrugari, sada ćete igrati igru istine. Evo ja ću pitati Maju šta sam joj šaputo ispod Jorgana. Šta ja nisam rekao? Prvo lažeš. Šta lažem? Lažeš. A reci šta, ženo. Reci konkretno šta lažem. Lažeš da nisi hteo da radiš neke stvari sa mnom. Dobro. To lažeš. Ajde. A vrlo dobro znaš, kada si me ti pitao za te iste stvari, šta sam ti odgovorila. Dobro. Da. Šta si mi odgovorila? Odgovorila sam ti ne. Dobro. I ti si meni rekao, ovim rečima, možeš da radiš te stvari sa mensurom, sa čorbom. Da, ti mi rečima. Da, ti! Ti si mi to rekao. Da, sad ja Bog mogu... da umru ako sam... Pa dobro, sad ja možemo da idemo na poligraf znači, da dokažemo sad... ovo što ja pričam. Ti sad namjerno meni ovo kanališ, jel? Ne, evo lažeš, ja mogu da... Evo ja kažem, mogu da idem poligraf da dokažem ajde, idi, šta je bilo. Ajde, idi, ajde, ovo... sve lažeš, sad ne sve lažeš, da lažeš. Ne, da lažeš, ne, da lažeš. Ne, lažeš. Ne lažem, namjerno mi ovo radiš sada, namjerno majku se... Pa ti se kuneš i lažeš. I ti se kuneš, evo rekao ti čovjek. Pa da, zbog ljubavi, da, zbog ljubavi. Zato što si mu dao dobro. Nemoj pričati. A jesmo imali seks? Da, ne. Nisam što ja nisam htjela. A ne zato što ti nisi htjela. Da. Šta je ovako, makim se, pošto jako lažeš, nećeš da završiš do kraja dok ja. Jesam te dirao prstićima po tvojoj... Ne, ti si htjela, ti nisam dozvolila. Htjela si, da, htjela je. Da, jesam, nego sam sačuvao, neće, nisam htjela da kažem. Viš kako sad izmišljam, pa sad možeš da pričaš šta hoćeš, znaš koliko su tvoje reči vali. Da, dirao sam te. Pa znaš koliko su tvoje... Da, dirao sam te. Pa ti sad kanališ sebe, kanališ mene, da, posle svega tvojih odnosa, da, dirao sam te. Mene boli uvo. Da, dirao sam te. Kojih odnosa? Tvoji svi. Ti si ukanalio sebe što si lepo samom u krenu. Pre mene si. Sam ja. Laži, super. Ne vidio krunu kući, j***o sam te. Da. Eto, j***o sam te. Ne vidio nikoga kući, j***o sam te. Eto, j***o sam te, smaraču jedan. Ajde, lažo. Eto, govno, ne pričam istinu. Da, jesam. Ne pričaš istinu. Kune se opet smeće je lažo. Jedno laživo. Kune se opet je lažo. Brani te ovdje, ne ispadeš kurvetina. Da. Ti materina te brani da ne ispadeš kurva i onda mene ovdje napada. Tu smeće jedno, lažljivo! Ajde, Anjuše, molim te, te tvoje priče. Lažljivo, govno jedno! Da sam se skidala, pa nisi htio. Lažljivo, smeće jedno, te brani sve vreme ovde. Sada mi nasi, zašto je plakao? Kada se ono desilo, da me ne interesuje šta je bilo, nikako je bilo. Da od tog trenutka možemo da gradimo nešto što treba. Jesmo ali mogu tebe da pitam nešto? Ajde, pitaj me. To ispada kao da si ti njoj rekao ispod pokrivača, a ti sad sve neke stvari... Kome rekao, druže, laže sve, ženo Božja, sve laže, bre, namjerno radi ovo, jesi ti normalna? Jesi ti normalna? Ako ti me vidi, Aleks, mene ne interesuje ovako, da ti objasnim jednu stvar sad. Ako ti ovako ćeš da se ponašaš u ovom toku, ovo, meni ove stvari ne trebaju. Pa ovo meni ne treba, to da... Ovo mi ne treba, da mi neko izlazi, da mi se sklanja... Pa evo, tu si se sklonila. Ma nisi ti sklonila, još me lažeš i ti me lažeš. Još i ti me lažeš. Jesam došla se prestati. Ne, nisi došla. Aj, evo, ako ćete ona poremetiti Maja, onda, druže, ne zanimate me. Pustite me u p***terinu, bre. Sramna lažovčina. Znaš, mene boli k***, kao muškarca mogu da je p***ta oči. Bravo. Sram te bilo, samo ti je seks u glavi, bre. Ti si nego voljela. Uništila si me, lagala si me, bre. Sramotno samo razmišljaš kako ćeš se jebati. Tome je zaboljelo, sramoto, zbog koga sam šta izgubio znaku, ko sam razmišlja. O k***u! Hvala, to si mi pitao. Hvala. Smećarko jedna. Hvala. Te pogodilo ovo sve? Reci mi, budi iskreno. Da, naravno da. Šta je problem? Šta je problem? Voliš me, voliš drugo voliš. Šta je problem? Da, hoću da se sklonim, ne trebaš mi. Da, sviđa mi se neko drugi, hoću da probam nešto u životu novo. Razumeš? Jel razumeš? A mene voliš. Da, tebe sam volio onako Boga.
Ko Boga, da. Ko Boga, uništila si me, život si mi uništila. I ti si razumeš, mene. Psih, ja tebi nisam, ti si mene uništila i druge si uništila. Ti meni si uništio život. Ja tebi nisam ništa uništio, sram ti bilo. Jesi! I dalje lažeš, samo lažeš. Ne, nisam. Samo nije dobro ovdje zbog tebe, bre, danima. Tebi nije zbog mene dobro. O, kakav. A ti ne vidiš to kao što plaćam po ceo dan, ja ne vidiš? To je tvoj problem što ti plaćaš po ceo dan. Ti si ta koja će da odlučiš šta i kako. Nisam ja. A što ti želiš? Ja želim da budem s tobom. Evo ja želim da budem sa tobom. Evo ja želim da budem samo sa tobom. I to nije izinata. Ne, nije, kunem ti se, sada nije izinata. Evo sada nije, posle svega nije sada izinata. A bilo je? Nije, ne, nije bilo, nego ti sada od ovog trenutka, da je bilo izinata, radio bi s tobom pre 15 dana. Jel ti misli da mi nismo mogli pre 15 dana se poljubiti? Kome se ti obraćaš tako? Aj, kome se ti obraćaš tako? Kome se ti obraćaš tako, p***ti materina? Viš, kome? Kome se ti obraćaš tako, više pre p***ti materina, pre smrdljiva? Materina, bre, smrdljiva, ko se tebi obratio, bre, kome se ovaj vrijedan? Čovjek prosjedio radi tebe, mrš od te p***a materina, bezobrazna. Kome se ti materine, ti jasno? Onda malo vređa. Nisam uzobratio čoveku, on se meni obraća. Sjediš tu za budžet, za pizzu, za sve sa strane da bi plakala. Radiš ove nedelje, ne mogu ništa tebi da uzmem da priušim. Ja sam ti kriv sad! Jer moguće da sam ja kriv zbog ovoga! Daj ti je više! Pusti mi da uđem na vrata! Nećeš mene da izbacuješ sa vrata! Dolazi vamo! Ja sam ti kriv! Jesam ti ja kriv? Jesam ti ja kriv? Pusti me! Ja krim! Jovane! Sa ti je krim! Jovane! Pomeri se! Pomeri! Pomeri! Pomeri se! Pomeri se, bre! Pomeri se, Konstanti! Pomeri se! Pomeri se od mene! Pomeri se! Pomeri se! Pomeri se! Ne pima me, daj od mene ruke! Daj od mene ruke! Daj od mene ruke! Prestani! Daj od mene ruke! Prestani! Prestani! Što da prestane? Pogledaj što mi govoriš! Ja sam kriv! Sa kriv! Sa kriv! Sa kriv! Sa kriv! Sa kriv! Jesam kriv! Jesam kriv! Jesam kriv! Ja sam kriv! Ja sam kriv! Jovan je za sve kriv! Jovan je kriv! Jovan je kriv! Jovan je kriv! Jovan je najgori! Jovan je kriv! Ne, moj! Jovan je kriv! Ja sam kriv, jebem ti picu! Jebem ti sve ti jebem! Zar je važno tko je kriv? Da te nešto desi. Zar je važno? Ja ne pitao tebe, si imao ti takve svađe? Pa pitala si me, ja stvarno nisam udarao glavu o muzi, ali ko je kriv, Cvele ili Jovan, to mene zanima. Jer čas Cvele govori, ja sam kriv, čas govori Jovan je kriv. Ko je Jovan? Jovan je Cvele. Ko je Cvele? Cvele je Jovan. Ko je sad Cvele? Dubio za razgovor i da ponovimo po stoti put u ovoj emisiji, sjajan izbor vođe, sjajan izbor potom omiljene osobe i potrčaka. Zahvaljujući tome gledali smo i sukobe Maje i Janjuša, čak i u ovom klipu. Gledali smo odnos Aleksandra i Janjuša. Janjuša je to izvanično rekao, želim da budem samo sa tobom. I ja mislim da je to sve što jedna žena želi da čuje u životu. Želim da budem samo sa tobom i samo tvoj. Možda to nije prva žena koja je to čula od Janjuša, ali opet lijepo je čuti. A nije ni poslednja. Možda nije ni poslednja, ali opet lijepo je čuti. I šta se još, da, ove sve svađe su zapravo krenule oko pice. Ja to nisam najbolje propratio, ali koliko vidim, i Milica i Car. Jeste. I još nekih sukoba je bilo. Opšte, Bora s kim? Bora isto skočio tu od pice. A ko je na kraju uzeo picu? Pa sad mnogo pitaš, pa vidiš da su svi isposvađali. Pa znam, ali neko je vidiš uzeo više nego što treba. Mislim, to je standardno u zadruzi. Neko se izborio i treba da se izboriš. Pa da, ali opet, pa, mislim, kakva ravnopravnost. To je sad neko filozofiranje bespotrebno. Ne znam. Žao mi. Hoćemo mi da pogledamo još jednom, pošto je ova nedeljna emisija spremna za ta ponavljanja, pa ajde da ponovimo jedan klip koji smo već pogledali. Ajde, tebi se svidio, kaže, ona se svađa sa mužem tako oko serije utakmice, ajde ga vidimo još jednom, pa se vraćamo nazad. The name of the game. Football! The name of the game. Football! The name of the game. Football!
the name of the game. Koliko smo pričali o pici, sami se pica jede. Sad ću joj poručiti. Znaš ono, kad te pozovu i kažu hajde dođi na žurku, odlično je, Vleja. I ti dođeš, ono, nikog nema tamo. I ti dođeš i ono izgleda ovako. Ozbiljno, ajde vidim. Nisam znao da ima klip. Sanja je inače pjevačica, tako da... Da, Ceca Kikić nam je sinoć bila gost, mi smo pustili taj klip. I šta kaže? Pa jako, baš se iznenadila. Kaže Sanja da Sanja ne zna da peva. Pa kada smo joj rekli da je Sanja pjevačica i da ima dve pesme... Ima tri pjesme. Tri? Da, ja mislim da ima tri i u planu je radi još pjesama, ali to kaže, se... Kaže, Ceca, je možda je nije legla pesma? Nije da je nije legla pesma, nego to je bio neki taj trenutak. Je li car bio tamo pored nje ili se meni čini? Mislim da jeste. Ako je bio car, ja to shvatam, ona je već sada osjećala tu neku hemiju, iako je i bila iskreno zaljubljena u Anđela, Frana, matur, nini bitno koga, ali osjećala tu neku iskrenu hemiju prema caru i tu se ona malo pogubila, zbunila i zato ovo ne zvuči kako bi trebalo zvuči, kako ona zvuči, a možete da čujete to naravno na YouTube, tu. A kaže mi, da bi mogla tebe ovako da uspava ova pesma sa Sanjinim glasom? Ne, ali bi definitivno mogla da me razbudi. Recimo, ovo bi mi bio sjajan alarm za buđenje, ustao bi se sigurno. Na primjer, recimo, Bože moj. Ajde vidimo još klipova, jel tako imamo? Piše mlađi brat. Ja nisam odgledao taj klip. Sad ćeš da pogledaš i možda se pronađeš. Ajde. Ovo mi će, ne? Ako si još jednom, ajde još jednom vikni na mene. Rokam te pesnicom, boli me dupe, bre, što sam ušlo. Rokam te u njoste, rokam direktno. Rokanje. Te slomim ovde kao pičku. Ja ti kažem, nemoj, stane, šta ti je? Pazi, ja moj mlađen bratu, moj brat je mlađi od mene 7 godina. Pa ja se pronalazeš u ovom. Ali izgleda mnogo stariji od mene. Evo, recimo imamo ovdje jedan primjerak, pogledajte. Ovaj čovjek je mlađi od mene 10 godina, ali ti bi rekla da je on stariji od mene 20 godina. E, tako isto i moj brat izgleda dosta krupniji, stariji i sve to. I ja ne smijem bar da povisim to na njega. Jasno. I kad on povisi to na mene, ja mu kažem izvini što si povisio to na mene. Da. Mene samo zanima ovaj dečko koji gleda sada nas uživo i prati ovdje na telefonu. Nemoj da te zanima ovaj dečko, ti suda. Pa ne, nego zašto neće da razgovara sa nama? Došao je u emisiju i... On je osvojio nagradu da gleda emisiju uživo i bukvalno sad gleda emisiju uživo. Znači, inače mi idem uživo, ali on sad gleda uživo ovako baš ispred tu i uživo. Ne, ja sam sigurna da on sada na telefonu čita Red Portal. Ne, nego on glasa za film, ali ja mislim da može se glasa večera za film. Nema više glasanja za filmove. Sad ću vam reći koji je film. Ali on sada, dečko, čita Red Portal, jer si ti na početku emisije rekao da tamo piše sve što vas zanima i ne zanima. Četvrti. E, da vam kažem koji je film u pitanju, što ćete gledati odmah sad kad se završi naša emisija, a to je Egzotični hotel. Eto. Izvolite, molim vas. Tražili ste, gledajte, uživajte. Ostao nam još klip. Da odgledamo njega i bližimo se samom kraju u emisiji. Hajde, pogledamo. Idemo, Režija, idemo, produkcija! Ajde, čekaj! Režije su jako bitne! Malo pre smo isto gledali kako izgleda kada se dobije dvojka iz matematike. Evo još jedne prilike i ovako izgleda. Genijalno. Mislim, kad se sjetim tih dana... Ali nije, meni je stvarno išlo dobro matematika. Znaš što moram te pitam? Ajde, koga bi voleo ove nedelje da vidiš kao vođu? Kao vođu? Da. Znaš šta se bojim? Da ne bude neko, znaš, ko je već bio 10 puta. Ajde, neka bude neko, jer sad su dosta zadrugara se promijelo. Ali bi najbolje bilo da bude neko kupšte, nijednom nije bio. Ko zadrugara nije nikako bio. Evo sad da razmišljam. Inače, nominovani su Janjuš i Zorica, je li tako? Da, i šta misliš, ko će ispasti večeras? Pa ne znam, mislim, Janjuš opet ima veliku bazu fanova i sve to koji ga podržavaju, tako Zorica je tu dvije nedelje, tako da mislim da su male šanse, ali, Bože moj. I što se kaže, uglavnom ispadne onaj koga publika izglasa, u većini slučajeva.
Ali koga bi mogla? Ajde, ajde neku prognozu da uradimo. Koga bi mogla Zorica? Nije prognozu, ja ti mogu reći koga bi volio. A... Ne, ne, nego, na primjer, evo, da ispadne Janjoš, koga bi postavio za vođu i da ispadne Zorica, koga bi postavila. Pa da vidimo ako neko osvoji opkladu. Da ispadne Janjoš, Janjoš mislim da bi išao na neku sprdnju, kako on kaže, ili bi postavio cara kao eto, jednog od drugara. Dobro. Ili bi išao na neku sprdnju da stavi necu ili nešto tako, znaš. Dobro. A Zorica? A Zorica, s kim je ona sve bila dobra? To nisam, vidiš, to nisam najbolje ispratio, ne znam. Ja bih volio recimo Miljanu da vidim kao vođu. Miljanu? Da. Je li bilo ono ove sezone? Ja mislim... Evo sad vam javno kažem u emisiji, jebem vam mater. Eto ti sad, hoćeš Miljanu za vođu. Evo ja sam inače Miljani, kad se sjetim, dao sam joj mali budžet tada i to mi je oštro zamjerilo, opasno smo svađu imali. Sukob je baš bio ozbiljan, pozdravila mi je sve ono... Čekaj, ali ja sad razmišljam, ja mislim da se ona je žalila da ona... Je li bila uopšte nekad vođa? Pa ja mislim da jeste jednom, ali nije u našoj sezoni. Nisam siguran. Jednom jeste, mada... Miljanu kao vođu, to je bilo genijalno. Sad, pogotovo u ovom trenutku, da vidimo šta i kako. I kažem ti tada, kad mi je ono rekla sve i svašta, kad sve izdešavalo, uveče je bilo krivo i donijela mi je palačinke u hotel. To ti kaže, Miljana ima dušu. Čekaj, znači ti si dao mali budžet, a dobio si palačinke. A nisam ja, ja kad sam bio vođa, znači bio sam vođa dva puta, oba puta sam dijelio nula. Znači to nije ni mali budžet, nego nula. I ti dođeš tamo i treba 20 ljudi da podijeliš nule, a svi su gladni, brate, i gledaju te ono kao, znaš, daj nam, jer od toga će da žive cijelu narednu nedelju. I ti, nula, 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 i ja sam jedna od ljudi kojima sam dao nulu je bila Miljana. Tada. Tako da je opravdan ovaj snimak u kojima ona pozdravlja moju pandinu Kevu. Da, sad si skrenuo s tema, ali sad me zanima da si ti vođa, koga bi stavio za potrčke sledeće nedelje? Ja, ne znam. Znam koga bi stavio za Omiljenu, ali to je sad. Koga? Ajmo, zašto, pa ću koga. Paulu? Na primjer, recimo. Ne, ili Misicu? Totalno neočekivan. Čekaj, ili Misicu? Kako Misicu, ne mislim. Kako sad ne, ona ti je favorit. Ne, ona je favorit, ali mi nije u tom smislu favorit, to je drugo. Ona je favorit sad meni i Pandi zbog toga što kad sve sabereš, ona nam je okej. To je druga priča. Nebitno, mi smo polako, ali sigurno, došli do samog kraja ove emisije. Vama hvala što ste i večeras bili sa nama. Sutra se gledamo ponovo u isto vrijeme, na istom mjestu, 20 časova, RTV sa nekim novim gostima, nekim novim pričama i sa svim ovim što su zadrugari radili tokom ovog vikenda, jer danas smo gledali pregled nedelje, tako da sutra gledamo pregled vikenda, šta se to desilo u subotu i nedelju, ko će to ispasti. I onda već imamo ponedeljak, ko će biti postavljen za vođu. A naravno, dok ne dođe i naša sljedeća emisija sutra i 20 časova, obavezno gledajte ujutru razvlačenje od 7 do 10 uživo emisija. Gledajte WhatsApp, gledajte Zornjak, kasni Zornjak u stvari. Špic, šlic, Reprom. E sad, ako si nekog preskočila, ti si kriva, vidiš, ti si sad upetljala u tu priču. Reprom Roll i sve, u stvari gledajte Red televiziju. Naravno, pišite nam na redonja crta Pitam za druga. Da, tu možete da vidite ko su gosti, tako da vidjet ćete ko će nam sutra biti gost i narednih dana. Mi ćemo postavljati, vi postavite pitanja. Ono što je najbitnije, mislim, nama što je najbitnije, nam pomognete dosta u tome da nam pošaljete kratke klipove i mimove na koje vi naiđete ili koje vi možda pravite. Ili ako imate ideju, čak pa da mi napravimo, nam pošaljete ideju, mogli bi od ove slike ili od ovog ili snimka napravite to i to. Ili pišite koga biste voljeli da vidite u našoj emisiji. Ma džaba pišete, mi dovodimo koga mi hoćemo, ali pa vi dobro, pišete, ali mi kao da vas ne. Ispoštujemo, kao na, ali niđe već. Ali zapratite nas ko ne prati na redtv.rs, tamo uvek možete da pogledate nešto zanimljivo što se dešavalo na televiziji u svim emisijama, da pogledate koji filmovi će se gledati i ostalo. Naravno, čitate Red Portal, slušate Red Radio. Šta više da kažem? Ja bih kažem, čao, zdravo, već smo im sve rekli stotine i stotine puta, nego da se gledao neko večeras prvi put, ponovili smo opet 100 puta. Hvala vam što ste i večeras proveli noć uz nas. Šta da vam kažem, doviđenje, prijatno, sutra se gledamo, znate sve. Ćao, zdravo. Doviđenja.
Thank you.